Fudbaleri Radničkog su juče u osmini finala Kupa Srbije poraženi u meču sa ekipom Napretka u Kruševcu rezultatom 7-2. Veliki broj primljenih golova, odsustvo 7 startera Radničkog, 2 autogola belih, gol Tolića sa 25 metara u samoj završnici svakako su obeležili ovaj meč. Ipak Napredak je opravdao ulogu favorita. Na današnjoj konferenciji za novinare trener Goran Lazarević se na početku osvrnuo na ovaj meč. Ako nekom nešto znači, evo ja sam kriv za ovolike poraze, nisam izveo možda taj tim koji sam trebao. Opet da smo izveli taj neki tim i najbolje pitanje je, vjerojatno ne bi izgubili ovom razlikom, ali kažem, Napredak je generalno kvalitetni tim, znači oni imaju tim među pet ekipa u Superligi Srbije, znači to nije nikakva tajna, bore se za Evropu, znači mi se borimo za opstanak u drugoj ligi. Ali kažem, poraz kao sam poraz boli, to je činjenica, znači da ne smeš da primiš toliki broj golova, znači ne smeš da se takmičiš na taj način. Ekipa Radničkog na čelu sa trenerom okreće se prvenstvenoj utakmici, kada za vikend očekuje ekipu Novog Pazara u 11. kolu Prve lige Srbije, jednog od pretendenta za prelazak u viši rang takmičenja. Lazarević kaže da protivnika ne treba podceniti, iako su u poslednjim kolima beležili poraze. Mi nemamo mnogo izbora i nema tu velike filozofije, igramo na domaćem terenu, ja bih pozvao i publiku i sve ljude koji vole ovaj klub da stanu iza nas, da probamo stvarno da napravimo jednu pozitivnu priču i da izađemo iz ovoga jači. Jeste težak trenutak, ali nemamo, kažem, previše izbora. Susret ekipe Radnički i Novog Pazara igra se u nedelju 29. oktobra od 13:30 na gradskom stadionu.